Filter kabine okviruje 60-70. A ovo su nema pozdrav. Našla i beszéltetnek mindenki, hogy a folyamon azt tartani, a Tamás, Ingőben ő is azt tartani, hogy a másik cselcéttünk a Tamás, csitkel, beszéltünk már, hogy elváltak, hogy egy pár imate gužve, ozbiljna firma, ozbiljna firma. Čekamo liko iz prolazi. Ne može ovo da prođe. A mi će može da prođe bez nas. Ne, ne može da prođe gužvu tik tako. Tu se zove narednik ne znam nije što nije bako glava da neki pide prigi finalno. Bolje da je ružena da bi za prvi. Tako je. Kako se? Sigurno su sada javili. Ajde, vamo gledajte. Vamo gledajte. Pogledajte, valjda dobro.